Zašto? Pa vrlo je jednostavan odgovor. Odbrambene mogućnosti su nam svedene na minimum. Ovo vojske Srbija što ima može jedan operativni pravac u najboljem slučaju da zatvori. A imaš 10 pravaca. S kojom vojskom? Mi prema Hrvatskoj imamo u ovome jedan oklopni, protivoklopni bataljon. U Beogradu ne postoji vojska. A ko bi nas napao? Iz kojih pravaca bi to bilo? Združeno. Hrvati će pokušati na Brčko da preseku. Ako bude trebalo, da je neka pomoć slučajno dade ne krene, zašto ne bi na prema Rumi dejstvovali? Ko će da ih zaustavi? Ko? Nema vojske. Pa oni su prebacili neku jedinicu Beli Manastir, pa, tu blizu granice. Da. Pa, da. I između ostalog, NATO privlači vojsku u istočnom frontu, ne objavljuje. A šta znače baze? Najveća baza u Evropi se gradi sada u Rumuniji. Ja ne znam, oni su to planirali nešto do 27. valjda da je završi. Da, ali u Draču paralelno radi. Da. Ovaj naš nepomenik im je izgradio autoputeve kojima će lepo brzo da se prevezu. Jer Albanija je predviđena, luka u Draču, koja je inače bila vojna luka, tamo su Kinezi nekad držali svoje podmornice i tako. je tako, ja treba desantne snage njihove da prihvati, da one komotno se tu raspreme i da onda lepo putuju srećno preko Bugarske na istočni front. I lepo im je ovaj ludak napravio autoput, da se lepo i komforno vozi. Ali u sred tog autoputa ima ruski humanitarni centar, tačno na čvorištu Niš. Pa odliš. Zašto? Treba uvek razmatrati sve te njihove planove. Ja ne kažem da će sve po njihovom planu biti, niti da će se sve to tako odvijati. Ja govorim šta su planovi. Jedno su planovi, a sasvim drugo je ono što će biti slika na terenu. Oni su lepo isplanirali da će preko Ukrajine destabilizovati i urušiti Rusiju, tako da mogu onako laganica da uđu i da se ušetuju do Moskve. Pa se to nije desilo. Neće se ni ovo desiti po njihovim planovima. Neće sigurno. Prvo, što sam siguran, da će se ipak u Srpskom nacionalnom korpusu probuditi srpski patriotski duh, srpski borbeni duh. Mi smo ljudi koji smo u stanju u takvim situacijama bukvalno za 24 sata da se organizujemo tako kako ne može da se organizuje ni jedna armija na svetu.